Draghi, znači, dobro došli, naš novi video, da odmah pričemo grup, da se bolje čujemo. Danas je 8.10. Tako je. I redovite psihologijski pregled. Jeste, a usput imamo. Je tako psihologija sam htjela i tako narihtala. Da bude ona prva, a... Fizijatar, idemo i fizijatru. Dobro, papire su tu od sve koje sam ja pripremio. Pa koje si mi dao, da. Dobro. Tako da, eto, znači, to nam je super da smo povukli jedan i drugi istovremeno. Mislim, različit su supermini. Sad ćemo malo kod ovoga, malo kod onoga. I tako. Malac je nađu si jako loše spavo. Da, jako loše. Šio se jako. Izgleda je nekako virao za negdje. Tako dobro. A dobro, imamo ovoga. Da. Paracetamola sirupa. Da. Pa ćemo mu to malo dati da se i ibuprofeno što je doktorica prepisala. Da. Dobro, nije hvala Bogu temperaturu imao. Pa ovaj jači ne trebamo davat. Nego ovaj manje ćemo davat. Možda mu to pomogne ga unosići čisti nekako, a i kupit ćemo Aquamaris. Da, budemo pokutit ćemo stat, ako ne sad, onda kad se vraćamo ćemo imati više vremena. I eto, šta drugo reći, ljudi dragi, uživamo, a onda kad razumijem... Lepi je topli vaš dan danas. Danas, baš lijepo. Pitaš li zašto nosim mesku i jabu? Pa dobro, zato što... Zato sam spavala u robu. Da. Nisam mislila da ćemo morat na pitanje. Baš je nešto zabušenje bilo jako. I to u epizodama ga je mučilo. I to baš onako. Tako da... Dobro, sad je dobro. Da. Ne znam što da vam kažem, ljudi dragi. Vrijeme je pretraga, gripa, viroza, treba se čuvati. Eto, mi idemo pomalo... Eto, istina. Da, prema Goljaku. Ponovo i to sve. Sutra je sa sutkurom idemo ja i moj sin malo na Sveti Duh. A popodne bi trebali, kad se vraćamo, nekakav shopping obaviti. I to sve. Vidjeti kako bi, što, kakav shopping napravi, što nam za kuću sve treba. I tako, tako da, eto. Svadbu ste vidjeli već, slike ste vidjeli. Još sad ove male nijancice koji su bili na svadbama, poslati zahvalnice i to sve i nekakve sličice. Pa možda ako bude bilo prilike i to snimimo, ali nemojte nas za to shvatat. Pomalo uvodimo i smutnije, danas ćemo vidjeti šta bi mogli od voća napraviti kao nekakav frape. A moja supruga je... Dobro. I da, kuma smo sreli po putu. Da, kum nam je stao i tako malo. Malo smo popričali, žurio se, onda i sina nekud vozio. Da, i tako. Sad ćemo mi tu preći. Eto, tako da... Da, izvali smo matični ured. Da, papir dolazi da ne gramatno je na putu. Jedan dio smo vidjeli na e-građanima, promijenio se je sa drugim predimenom, kao što smo više puta to pričali. Da. I onda ćete... Ali službeno dolazi papir fizički, zakonski rok 15 dana. Da. A onda sve osobne treba sve poslagati, promijeniti na režijama i da, to sve. Da, najprije osobno moram. Da. I onda... Dok osobu dobijem. Onda dalje. Dalje, da. Da, to je. To ćemo ići sa brzim procesom.
Da, sve budem procesom jer ne stignemo, morat ćemo sve. Da, tako da. Morat ćemo onda vidjeti, da će pitati u mirovinsku šta je sa ovim, sa zahtjevom za inkluzivni i šta je za sa obiteljskom sa zahtjevom. Da. Ja, tako je. Da mi se to sve ne bi stapiralo. A mislim da to kad je kompjuter ti samo promijene prezime. Briši tvoje, metu moje i... A da, OIB ostaje isti, to se preko OIB-a. E, da. OIB je on, on je glava i... Pa, da. I čujte ljudi da vam budem iskren, prošlo je nekih jedan dana od sklopljenja braka u našoj crkvi. I stvarno uživam. Ono, nije onako kako neko priča da bi dolazilo do rastave ili nekih budalaština. To samo ljudi koji nemaju svoja razmišljanja. Eto, baš me frendica jedna zvala. I pričali smo o tome, u životu uvijek morate raditi kompromis da bi druga strana bila zadovoljna. Da kad druga strana radi kompromis, čekaj, ja moram se skupiti, to je baš dvije. Ja moram se skupiti. Sve što vješte na sebi. Dobro. Tako, da. Ubaci dolazi. Tako da. A meni ispale daće. A čuj. Daće zapravo ne griče. Eto. Tako da. Eto. Sve se to da riješi. Sve je to okej. Okay. I da počeo sam pričati o tom komisu. Tako da. U braku uvijek moramo biti sloga. Jer ne možemo živjeti sami i to je činjenica. Tako da... Eto. Zašto je pak i vešetlj onak čudno trubio? A ne, nekoga vajala po gradu. Rimo je vikao da se kloni s puta. Pa. Dok meni ne trubi, ja se ne obaziram. Ja kad ulazim... Ćemo malo hvala, mi će kupiti par mjede. Dobro. Jer moj nos ubije. Da. Šta se to? Ići ku polim tajnju. Da. Veliki i mali. Da. Tako je. Pokaži ti nama kako se to vozi. Tako da. Joj, a kaj bi mogla sinoga kuhat za ručak? A, ne znam. Sad ti zvoli šef. A? Sad ti zvoli šef. E, ako se njega pita, onda ćemo jesti svi čokolino. Onda ćeš papa čokolina, pa ćeš pojesti 4-5 njura i... Znam ja po sebi, pa nikad se ne jesu to čokolino. Čekajmo to skrenut da ne moram se tamo dedat preko onog. Preko onog. Možemo se nekako, a Jovan će uskoro, ja mislim, kad se probudi tražiti jes negdje... A dobro, gledaj, budemo stali tamo. Tamo pred... Tamo ti, na britanskom ti je Konzum i preko puta Dubrovnice. Pa možemo tamo kupiti. Pa znaš što je, kad idemo kroz trg, stanemo u Pantnik. Može. Tako, da. A kažem, sad ćemo pomalo voditi i voće, da bi mogli kupiti ananas. Ananas i to sve. Lijepo neki frape dobar napraviti. Opet da ima vitamina puno.
i tog svega i dobro. Tako da... A hranjivo je, da možemo ga i mi jeriti. Pa da, i njemu dati nam. Njemu koliko ide u njegovu bocu. Bog neko lako noć. Malo kavica i... I to ti je ono, bude ono. Aha, da bi nešto. 300 ml, a već je od pol litra. Da. Onda bi trebalo... 300 ml, a nama... Onda bi trebali, kažem, trebalo bi možda za vikend kumove pozvat malo da se podružimo i... Nešto. Skrnija. Tako da... Do kraja još malo srediti tu kuću da to bude tip top. I vidjeti šta nam fali, šta nam ne fali. Da vidiš. Tako da... Ma sve će to biti. Kažem ti još ono... Tek sad pomalo dolazim k sebi, ono... Prošla je svadba i čist realno... Pa dobro, baš je toplo je, ali baš ne da se sad odlučim majca bez rukava. Pa dobro. Pa čuj, vidiš da je tako kako je vrijeme. Pa ona kišurda, pa nikad stati čoveče. Pa ovako, pa onako, pa. I onda kažeš, ti si ljuta, ja sam ljuta. Je, pa ne znam šta bi. Malo grijemo, malo hladimo, dobro da još klimu ponovo ne upavljamo. Dobro, pa nije klima i grijanje ujedno. Da. Tako da... Ne znam šta. Što i tako dalje. A sve će to biti. Tip top, koliko je jedan, pola dva. Pola četiri, ovo možemo jedan dio puta. Pefe drmati. I to je to. Tako da... Ne znam šta bi... Ne znam uopće šta mi se jede. Dosta mi je mesurine. Dosta mi je tijesta. Trebalo je kad je bilo šljiva. Kad je bilo šljiva trebalo je možda knedle napraviti. Pa lijepo to zamrznem sad izvaditi. I škrinje. E, to je istina. Da vidim, ko ću sve djeliti. Niti. Ovaj tisak malo pa da to je.
ima tu neki park? Maksimir. Daleko? Tu, kod semafora pa ljevo. Ok, hvala puno. Uz Inu idete, vidjet ćete. Aha, može, jer bih još park. Imate pješani onaj prolaz. Tak. I onda uđete, ima samo i plackalice i ljuljačka. Super, hvala. Ali nema pješčanika nađe. Ne, samo da se ovak malo poigram. Hvala. Da. Eto, draga, mogu si i ti odgovoriti. A? Kasno pališ. Kaj, nema šulja. Malo jedan si. Pasnam. Tako, da. A, Bože mi, to ti je tako. A, nos mi ono. Kup. Ma je, pa kažem ti, ova promjena vremena te ubije do hlaboka. Evo, to je ono, uf. Eto, friend ste me pitali, ja vidimo kam na meni je mjesec. Pa viš mogli. To je topalno. Mogli, rekli smo da bi mogli u trakušću vidjeti. Da. Sad neki bliže, ne možemo nigdje ovoga nešto preda veko ići. Da. Bez njegovih bih trebao trati neki tjedan. Pa dobro, budemo nekaj skeminjali, ajde. Pitat ću kuma, kume, kad da idem na medeni mjesec. A već ga vidim. Mene pitaš. Hoće mogo biti mene i odvjeti na medeni mjesec. Skoči on. Možda. Ma, zezam se. A, moramo se ljudi zezati malo. Lijep je dan, treba ga iskoristiti. I kako ti se čini sad pod mojim prezimenom? Jel ima kakvih noviteta? Super. A? Sad si pod mojim sata, ne mre niko. Ma, bit će nama super, samo dok sve to razriješimo i to sve, bit će to ok. Tako da ono. Konačno da me i prendice jedan nazvala, samo sam zvao nju. I eto vidiš, konačno da ona nazvala, da je rekla da je vidjela i slike, i video, i restoran gdje smo bili. Ali tvoja kuma tako dobro snima video da je to milijen. Ja sam mislio to će biti negledano, ali ono, ima ona stila. A dobro, i moj kum bi možda mogao znati snimak, pa ipak je on informatičar. Da bi čudno da informatičar ne zna snimak. Pa čuj, neki ne zna. To im nije struka. Pa nije, da. Informatičar ti je isto kao i programer. Rušenje Windowsa. Ajde, izvadi mobitel za application. Ali nije mi te oči. Dajte mi ove sceniče od Firajče. Da, ti. Mi možemo ja
Ma sve sam vidjela, sam tri sam se učila, malo često sam učila. Ali dobro vidjet će. Ne, probudio. Hvala, koliko trubam. Dobro. Pa kad ti spustim? Ne, oni voze sad. No, ovaj, sema. Ne, vaknite. Ne, oni su. Druge strane. Ha, ovaj autobus gore kreće, preko nije vrak da i on ide tu. Tuto ću ti. Ti kažeš nešto ti si resla, pa trudna su trudnice, drmaju po slatišina nešto. Tak, da ovdje. Ide. Evo kako ti se vidi. Ha? Ti vidi po kratom ću. Da. Ti se vidi. Boga mi, da. Pa dobro, možeš i ti doma kišoriš napraviti. Napraviš tako da ga ti lijepo kupiš, recimo velike kratovku, naribaš i metneš malo octa 1, octa 2, malo bibera i deri ga. Da vidiš. I što ti je to? Mislim. Ali zanimljivo, ja ne po kiselini, nego po ovome. Po slavkome. Pa dobro. A te mi živo spaliti mene. Pa. Da, da. O, Bože moj. Ti mjesto da dobivaš na kilaži, ti gubiš. Koja je to sad ravnopravnost? Pa ja mislim da ona moja...
pa ga nešto krivo mjeri. To je već ona pokvarena. Ne bi trebali novu lagu kupiti. Pa budem. A čuj, stara, on ne mreš ti od stare vage. Mislim da će vam vagat onako, kako treba. To će. Dobro je bila, koliko je razlo. Pa je, bila je dobro, ali ko tu ne. Da. Bila je. Uši. Da, ne kažem, bila je, bila je. To ti je koji pečnice kupiš, po stvari, pukne, moraš kupit novu. I to su ti činjenice. Znači, tako da... Ja ti si dao vam, jer u nami ili ovdje ili su... Su negdje, a sve negdje u apoteci bilo. Pa tako da... Samo što je to sve, kad to sve gledaš, to je sve potrošna roba. Kako god ti to gledaš. Dobro mi bi ovo upamtiti. Ja mislim kad ću mu objasniti šta trebam, on lijepo razumije se, baš dobro. Pa je, da moraju sad, moraju. Ne znam koliko. Baš dobro, ja mislim da... Mentor mora biti, onda mjesec dana s njim da to savlada i onda poslije. Ne, ali dobro govori hrvatski. Pa znam, ali to ti govori, mentor mora biti da on malo nauči hrvatski, ali šta? Da. I onda ga ostavlja. Samo što nemam ja niš protiv nikoga, ali su manje više rade strani radnici. Mi ćemo se za par godina izgubiti. Da. Nisam ja protiv njih, lijepo je, lijepo rade svoj čas i svoj posao i to sve, ali... To je lakše ovima koji tu pamteku rade i u ovim kućanima, baš kućanima, a nego ovi što je stavljaju što daće. Da. To sam značio da je sve teško. Ko policija, majš. I onda sam samo pustio da vidim dok me to vidim. To znači da je teško. Pa je. Dobro, sad je lakše, ali to stiljem preko njega, da ću ima. I to sve, ali... Ne znam što bi čovjek rekao. Opet kiše. Pa da. Tako da on... Sve je to, draga moja, tako kako je. Nema tu. Primi se u koštac i radi. Da. Ne frkaj. Niko te ništa više ne pita. Da, da. Nema. Pa će ovaj mjesec će biti manje troškova. I svega. Tako da... Što opet se lijepo vraćao prima? Da. Idući mjesec ide. Sandri na promociju. I to ti je to. Jedan kad je sin ima rođen. Pa. Rekla je da će nas pozvat, onda će baka Ivana će čuvat. I to je to. Da, da, život je čupav i lakav.
Nema. Nema milosti prema nikomu. Oni sokove kao ice tea na u prehrani. No, neću ga sad drmat puno sa činčinom. Jedino ako budeš nama htio nešto tako. Da, da, ali ako kupim nama, onda će i onda tjet, onda ti je to noć. Ne mreš takve kod njega, ali odmah će se plakat i zato bolje ga. Ja ću rađe neke stvari riskirat, pa istrpi dok malo ne naraste, a onda. Znači on. Ista stvar koji jučer s onim krompirem. On bi jedan jeo, ne možeš mu ne dat, jer traži, a onda bo, poslije to njemu sad sve zanimljivo. Da, poslije radi nered i to je ono. Tako da. To ti je tako. Pa vodu ćemo svi kupiti, da. To uvijek. Jer vodu ako vidi daš mu i gotovo. Ono, sok će se prerano naviknuti i onda ćemo... Pa da, i onda će biti, ali nije stvar toga. Nego ćemo ko malo dobiti šećerku. I onda ćemo imati doma šećeraša. A to ti nije igra. Znaš. Znam. To ti onda nek mu počne šećer divljat. Nek završi na inzulinu. Kaleat je na inzulini, pa se mora stalno pitat, pa moraš to pazit, to nije ono joj, tris, aj joj, on je 5 sat, ne, to imaš propisano šećerne, pa moraš je, mora jest. Što je, bolje ne, što bolje ne. Što kasnije mu dat šećera, to je bolje. On se već nikada u čokoladu. Pa dobro, čokolada je ono, ajde. To ćemo mu pokusiti sada. Zato zamjenu za to sve, mu davat mandarine, jabuke, radit kompot i ovo sve. Užiš i onda da mu se unese, da mu se unosi u organizam puno vitamina, kaže. Kad bi on jeo špinat, možemo mu mi. Kupit ću pinat. Pa skuhat pa onako u blender. Da. Pa pire sa špinatom. Ja ga volim jest, nije da ne volim. Znaš. Pa. Napravimo, više tu napravimo i za sebe i za njega. Pa da, pa to ti kažem. Tako da, ono. Samo uđe da baš ti pa ne. Špinat. Pa gled, da, to ne. Parmeraj ili ne. Uši ti dobro. Oprostite, može malo mjesta. Ne znam, ubijet sa farmerajem, onaj, pa da ti dovezu, ali to onda moraš krošiti po avion. Nije 80 evra nešto ta njihova pretplata, ali onda se to neće. Pa ne znam, Valerije je bio dobar. Pa je, ali vidiš da se kod nju ne zna kad će doći, kad će ovo, kad će on. Aš, a ja nemam vremena, meni treba sad ili od. Vidiš. To je problem. Ja znam da se ona ljuti, makar ona meni priča da ne.
Tako da, o tome se radi. To je tako kje i Bože moj. Kažem, meni je najbolja stvar kad neko meni dolazi na slavlje radi restorana. Zašto taj restoran? Šta je biti tog restorana? Mislim, ti dolaziš radi mene, a ne da ti dođeš meni, jel idemo poslije u restoran. Ok, ja to sve svačam, ali... gospođo... što se to pali? Ajde. Ajde. Sad bi mora se vidjeti da baba si je metnula cvike, vuče kolica, a ne vidi da vidim posto srce. To ne vidi. Nabila si cvike i regra. Ja moram naravno da vidim regra. Sad da ono, meni je to najbolje. Ako ti ne dolaziš... Kako je ona rekla? Zove se rodbina, kaže. U ovo, prvo rodbina, onda svi ostali. Ti da si bila rodbina, ti bi lijepo došla i sa restoranom i bez restorana. Pa bi podržala. Njoj se kaže, ne ide da dobro, okej. Ja znam, nje je daleko. A što je? Mora se... ako si rodbina, onda si rodbina. Pa to ja podajem na kavu, negdje nebitno. Onda ćeš doći na kavu. Dobro, neću. Neću u to ulaziti, ali ja znam da se u jednom dijelu ona sad duri, ljuti, zato jer je to ispalo tako kako je ispalo. Tako da... Popala! Ajmo, ljube! I tako, tako da kažeš. Ja da u Google. We're too old. A, jedan rešijada za nas. Tako je, kako je bilo, bilo je odlikano i... Ko nije bio bez njega se može, gotovo. Meni je bitno da imamo dobre kumove, da su kumovi bili, to mi ne bi. Da. Da vidim koliko je sat uopće. 10:02. I tako, pa ne, ali kažeš. I na petljama idemo tamo. 10:02, ja. Imamo da ga ne vidiš. Na čas možemo u 2:30 uskočiti na igri tramba i dobro. Da dolazi na prera. Pa kad imamo psihologa? Pola četiri. 15:30. A, dobro.
Da. Stignemo. Tako da. U pola četiri imamo nju, a u pola pet imamo gospodina. Ona u biti fizijatra. Da. Tako da. Je, je, tako ti je. Eto, sad si u drugoj familiji, boljoj. Sad je to ono kako sam ja očekivao, da će se stvari ovaj posložila sve na svoje mjesto. Tako da ovi tvoji su nula bodova. Oni su sami da sebe i ne žive u svojoj lijepo izdjele. Da. A ne znam, kad gledaš ovak, realno, valjda je dragi Bog to od srednjaka valjda tako i slago. Da. I on dana... Ja je bila godinu dana skoro u samostanu koji ima dječji dom. Nije ne bez veze stavio kod tako. Zato sam ti osnovno školci i srednji školci djeca. Bez odgovarajući školci sa skrbom. A ne znam, gledaj, meni je žao kad je roditelji ne prave djecu i onda tek poslije skuže. Ne, mislim da je nisi svi bili. Ne, govorim ti sad za ove koji ostavljaju djecu po domovima, u domiteljskim obiteljima, koji se međusobno svađaju, koji imaju velikih problema. Mislim, kužiš, ja ne znam šta bi čovjek rekao. Ja rađe, što kaže moja mama, ja ne bi radio sirotiću. Znači, ja ako sam napravio djeci, sine, čer, ne bi. Znači, moja dužnost kao oca i tvoja dužnost kao majke, da tu djecu izvedemo na pravi kut. Ta djeca izgledaju, da ta djeca izgledaju kao ljudi. Da danas, sutra i naša djeca imaju svoju djecu. Paš. Najlakše je napraviti dijete, a poslije šta s njim? Znaš, meni to je rekordirano. Meni je najbolje kad je pojela ispod nas što je napravila djecu pa dotičim i svašta nešto i onda je ta druga osoba morala odgovarati. Ona je pita i Boga što. I lagati nešto. Mislim, po Bogu je ono da moramo zajedno. Jel te pita svećenu, jesmo spremni odgajati djecu po Bogu i to ne znači. Tako da...
To je to, to mora biti tako. To je zakon prirode. Ja kažem da imam vremena i to da nemam toliko obaveza i to. Ja bi čitao Bibliju. Čitam se. Ali nema već. Sin je tu, s njim moram ići. Pa si dok on počne ići u školi, dok počne ići na vjeronauk. Treba će. Pa ćemo s njim. Ja sam recimo... Ja sam... Zajedno. Da. Ali sad i tak ništa ne bi razumio. Da. Jedino od dječje bi bilo, to da. Pa dobro, ali i dječje ja ti... I dječja ti nešto poučava. Da. Znaš. Jer jedino dječju Bibliju to da, jer se to priča, jer kada ne znam igru se. On mi to odmah... Recimo... Ja bi njemu prvo pročitala priču o svetom imenu. Po kojem je dobio ime. Ali kada on ne može držati pažnje ljuda. Makar ja mislim da je u zadnje vrijeme jako puno napredalo. Više od 90%. Pa dobro, da, ali... Ja mislim da je gole. Stvarno, to velim jer koliko ga ja pratim i to da je on sad. I sad da je on puno zadovoljniji od kako je počeo hodati. Znači, da je njega možda kako on, ne znam koliko je bebi mozak, može, ali kad kaže mama da on neke stvari zna i ovo i ono, da je njega možda iritiralo to, da je njega to možda iritiralo, vidi drugu djecu, druge ljude hodaju, a ja da znam i šeću s policiju. Da je sad kak on malo po malo nogice meće na tlo, na beton, na parkete, da je on sad puno, puno razgovorio. Znaš. Tako da, o tome se radi. Sad ćemo stati tamo na Evropskom malo. Da se ona papra i da nije nešto. Svoje pojede. Svoje pojede. Odličan. Ti odkrepite iz. Je? Znači njega je kranika. Da, je kranika. Da, je kranika. Da, je kranika. Pa dobro, gledaj, to je. Aj, to je nešto. Zapođu. Ha, čuj, to je nešto. Tri zalega je slatno, smišljeno. Da. Ne smišljeno, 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 što se nekaj zmeni. Kad ti rekao Semić, to je bila žemlja ovako, i unutra dva je neka salata. A je, nekad je bila neka. Nekad je bila i Tirovska bolja nego sada. Sad je, kad god bi ovo otvorio, ona je puna voda. Znači, to je... Tako ti je. Znači, to je... To se čini. Ide da. Ali ne, vi kako ćemo vam čitika. Da, dosta. Da, dosta. Eto, ovo je mi. Ovo je smeđi. Da. Ali samo što ti, to ti nekako. Ti mislim da je teško kako. Ma da, ali to odmah mete. Gospođo, 50 godina. Ma ne, samo kažu. Da. Znaš kako se ono kaže? Odjelo čini čovjeka. Isto kao i ja kad sam imao za svatbu kravatu, košulju, ovo ono. Stvarno, ja sam bio ko ono, ko direktor nekog papira. Koji moja mama što sad izvadi sa zahvalnicom, ovako onako, gledaj, sad je bila kiša,
i mutno je bilo. To, drugo je u crkvi slikata, drugo je bilo van slikata. Kaži. Zapila da se van slikata. A bilo to ništa. Tak da ono. Jako stara fajla. O, Boga mi da. A neki komentiraju na komentarima da je bila lijepo obučena, makar meni to... Ma ono, fajno se širam, ono. Ono, to je sad istrogira, to je ono. Je, ali mora se prikrovatno obuze svati. Ono mi izgleda kod je došla žena. O? U 60 godina. Da. Pa tvoja mama je bila, pa Romana je bila ljepša obučena. Pa je. Makar jednostavno, ali... Ja. Istina. Istina, brada. Ona je više za to, ona haljina njezina što je imala, kaj ono, komplet one što je imala, više za daček nove godine. Ona baš blješte i šlješte, ona mi je da. Baš prikladna za... To je ono vjenčanicu kaj te ona kupila i zadovala. Ona je za, ne znam, maturalne večere, što kaže za nekakav izlazak, za nekakve promocije i to ti moraš za mature, za vjenčanje, moraš imat nešto, ajmo reći tako, lagano, svečano. Ne ono da kad čovjek gleda da mora pogled mislim s tebe koliko to biješ. Znaš. Tako i jelka plišti. A? Tako počne jelka plišti. Pa je, istina. Znaš, još samo palila je kuglice i lampice i da to uštekamo struju. Da. Uvijek moraš, ne bi, nakazi nešto ono, kao Bože moj. Šta to da? Ne gledam nešto, je pružio rukicu. O, eto. Taksi? Da. Kao da sam na taksi. Tako da. Eto. Je. Aha. Neko se javlja. Čekaj. Ej! Nimaj ne! Prebudio sam. Imao neko raz... ...utvorilo. Da, ja moram tu na jedno mjesto. Pa ćemo stati negdje. 10 minuta. Da imam prijed. Pa da. A, mislim da ovo ima sira. Ali ne onog... Ne u trafu onog suhog, nego ono kad se nakreže na sitni. Mekanog. Ne znam da će... Ne znam da mu dajemo ruke kao burek ili... E, ne znam, to ćeš ti morat procijeniti, ljube moja. Tako da, a kad sunce zađe, onda je tako ono, hladno, kad sunce sjava, to je tako nekako, ono. Ne znam, to ćemo sad, ne biću stavu, da sam bliže, obavim to kaj treba mi i pojedemo i putovanje dalje. Ovo je pigni, mogu svoje tukati. Pa, mogu si. Mogu si. Kupiti. Pa, eto. Pa, kaj si, što mi boli? Baš, što jedi? Epi je takak je. Ne, indi si dobre. Ne, vas. Tako. Eto, ljudaki, pauza i vidimo se.
u idućem videu. Idemo papati. Eto nas ljudi. Biće gladano, šta ne znam šta napravim. A kad vam doma ništa nije, to je problem. A dobro, sad mi možda jednim djelom i jasno radi ovog, možda mu se i ne jede radi ovog teškog disanja, što sad diše peško. Što ne može disati na nos. A on još ne zna na usta i ne možeš, a ne možeš ga natjerati da otvore usta i da diše na usta. To ne možeš, to mora doći. To valjda prirodno, kako odrasta tako. Znaš kako vam kažem? Izgudit se u glavu. Da stignemo tu u apoteku ovu glavu. Ja stignem. A mene brine kad ćemo mi njemu dati za jest kad neće ovu. Ok, ja sam jaja pojela, znam da jaja baš kuhana, ali nisam mu baš draga. Ok, ali bar je mogu šunku svi bi trebali, je svi voli. Da, ajde, turici, daj si maknite krvi. Možda radi, možda radi majoneze. Majoneze je isto jaja u sebi ima. Da. Istina, istina. Je, je. Možda bi mi njemu trebali napraviti test na hranu, na što je alergičana, na možda već sad osjeća... On bi trebao, znaš šta bi mi trebali početi? Mi bi njemu trebali početi raditi hranu za vaše. Kupit one posudice, djelice, kako se to već zove, i to pripremi. Dole ima bunker i gotovo. Pa to da, i to gotovo, svak... i to. Ali i onda više... pazi da nešto ne razvija alergiju, ali ako na nešto razvija alergiju, to neće biti baš dobro. Ivane, a kaj? Da, sad si... Da, ja te ne mogu postepenit samo nosa, da to mi se radi, a ne mogu te ni u WC. Više iz kolica dizat kičma me boli. Pa ne da možemo, imam vremena, možemo ići tu jedno. A gdje ćeš se ti sa mnom naučiti ženski WC, ja ga ne mogu iz kolica više dignati. Tako kičma boli, da ga ne rađe ništa, dok se sagini. Pa ti iz kolica parkiram samo u među prostoru i uđem skopu. Absolutno sam više ga ne biti smijela. Dobro, 17. Da, 5. mjesec. Riba, ja sam ti rekao da će ti pomoći. Uopće sport. Poznajte. Gdje ćemo mi njega? Najbolje, ha. Ako nije ništa strašno... Sad je mirno, sad. Kaži, možemo doći. Jedino na tramvaj pa stignemo do Godaka pa ga tamo na ono preslačilo stavimo i presučimo. To ti je naša. A šta će biti ako počne smiriti da gladim? Ješi. Da. Mi smo B30. Koji? B30. B30. Ima, noća se jako gušio, znači izgleda da ima virozu nekako, pa mu se noza čepio, nije mogu disati. Ne znam što je ima. Godinu dana, godinu, zapravo sad će 16 mjeseci. Jel imate akvamaris, ono je? Imam, i ti sprejeva za očepiti.
Da, ali mi doma imamo i onaj aspirator, ali njemu prije kao mala beba skroz nije mu trebalo, nismo mu redovito ono, nismo mu očistili i sad nam ga je jako teško dobiti, ne znam na koji način da mu očistimo nos. A, s time to nešto ide na ucisovač, jel? Ne, ne, on je običan. Običan? Aha. A koji je bolji, taj koji ide na... A taj što ide na ucisovač, on je jači, ali on super izvuče. Da. A to samo nastavak ide na usisavač? Jedan nastavak je u nosić, a drugi ide u usisavač, ali on to povuče. To je slično kod cijeva za usisavač, šta je? Pa da, ima taj nastavak koji ide u crijevo, jedan ide u nosić, a ovo vuče se, to izvuče se. Je malo dučno, ali to je jako hvala. Pa, a koliko košta? Kako je inhalator? On da je... Imamo jedan od 26 i jedan od 20. Ista je stvar, samo od različitih drugača. To je jako dobro. Dobro je, ima još mnogo pogodniji ovaj nosko. On je 15. Da, 26. Ajde, imate ovo pasnici. Ne na gumu, nego na one kao... Što se baterije postavljaju, što uči. Bojali smo se da će nam se ugušiti, čak smo mislili s njim na hitno. Jel imaš ti fiziološku doma? Fiziološku negdje mislim da imam. Ali ako Maris možda. Može, hoćemo on hipertonični, on koliko godinu dana? Oko 16, on je u 6. mjesecu rođen. E, Ivane, smiri se, tam nosić ćemo ti čistiti. Hoćeš se nose, znam. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Ajde, dobro, kad se hoćeš nositi, onda... Ja ne mogu ja tići! Ja ću povratiti, što ti digi. Da. Da, kaže ono što mi imamo, ponovno ga je čula od magistera da nije dobar. A da, ono što ste rekli za ovaj, što mi doma imamo, da nije dobar, to je nam sestra odmah rekla kod doktorica. Aha. A ona ima, mislim, troje ili dvoje djeci. Da nije dobar, da je dobar. Da nije dobar, onaj šta mi imamo doma, šta se da. Šta se da. A onda ne znam zašto ga proizvode ako nije dobar, mislim. A gledajte, nekom je dobar, da, to vam je spoj za sve. To je dosta onako individualno. Ja nemam iskustva nikakvi, ali ovo što... Dajte da vidim, to, da vidim to crijevo uopće. Koliko je to, jer ono je dosta usko, pa moramo ga... Ovo ide u nosić, ovo ide u crijevo. A to stvarno, od povratnih informacija roditelja je stvarno super stvar. To je nešto slično kao onaj što u bolnicama imaju na čok-čok onaj. Da vam sve povuče. Da, na princip čok-čoka vuče. Znači, što u bolnicu, znam, da, znam što, zašto... Šta onda to uđe ovako u crijevo? Ide u crijevo, ide u nos, uključi se u savač i to povuče. Daj to onda to. Može li povuče? Evo ga. Onda ovako ovaj hipertonik, on ide od godine dana. Znači on ide od godine dana. Ima jači, ali ide od 3 godine, tako da to nećemo. Dobro. Može. Može. Evo ga. Još nešto? Vrišta ti plakat od bolova. A zna, to svi prođu, to je. Da, dobro. Eto ga, hvala vam. Zemlja. Može. Ma da, tu smo i ušli. Dođenja. Dženja. Opla. Hvala, Dženju.
Pola tri. Ti bi se nosio, Ivane. Da. Dobro. Ništa, idemo. Dakle, idemo na tramvajca. Ili pješka. Pa, možemo i pješka i ovo. Čekaj. Da. Da si ti uzao one? Tu su, da. Da. Čekaj, samo da isključim. Zapravo isključim. Evo. Močila sam rukav. Kaj si? Močila sam rukav. Pila vodu. A dobro, tu se to dogoljako osušilo. Bi ti rekao... Kako se buš udala, do udaje će to se osušiti. Pa udala se jesi. I sad imamo... Sve sakramente. Da. Ne za sad, nego sad. Ovo ti je zadnji najveći sakrament koji možeš primiti. Da, znam da si bila najveselija kad ti je rekao. Proglašavam vas mužem i ženom. Da. Onaj dodatak možete poljubiti mlađu, to je više filmski ovaj. Možete poljubiti mlađu, da. Ajme, majte. Aj, ovi su to mogli malo stanjiti, ali ok, ajde. To će tu nekak morat projurit. Ne znam. Baš me zanima, je li to nekad, jer su to ovi naši dodali, možete poljubiti slavu. Baš me to zanima, taj dio, jer su to bilo, jer to bilo od uvijek, tako. Mislim da je to više iz ovih američkih filmova. Da. Anje, ko te zlak jezikom? Mali, mi tebi kupujemo, kad je čistimo nosić, a ti to ližeš. Nemoj to raditi. Evo, kako se čistimo? Doma? Zato nemam knjige. Ne, ono, ovo crijevo i dobro. Šte maram i su? Hvala lijepa. Da. Joj, pa guzba, pa tu. Tu se najteže papirja. To ti je tak, draga moja. A škak, draga? Oho. Da, da. Nekaj se čuje pesan, da čujemo tu. Te negdje do malo. To ti je to kod Ema, kaj si. Ti štama.
kaj je ovaj... Kaj? Te je pomeranac. Nije to ti je... Obrador nekakav smeć. Da, da. Ja ne znam, jel ovi ljudi uopće radi, da mi je znati. I onda se žele kako su premalo plaćani, ovo, ona, tu, le, tu više niko ništa više ne radi. I svi sjede zbog kamama. Šta je ovo? Jedan, ovo, cijeli dan noć. E, dragi Bože. O, majko milena. Tam sem? Još mi nako mala! Kako tako? Ali ćeš poginuti, draga moja. Jel ti znaš ko ova žena u crnoj jaki? Ona gumica kaj glumi onu bankaricu, kumu ono. Šta gradonačelnica ima s njom? Da. Lijepo bi hodao. Da. Da si malo veći. Ma on će ti prohojati ako ih mjesec dana. Na čast će on prohodati. No, pa mi ih spavati. No. Ja, sad ne možemo spavati, sad biš spavati. Sad biš bio... Pa mi korak ljube gužva je. Gužva je. Pa znam, vidiš da ljudi svi pričaju kako imaju male plaće. Ali ja ne vidim ko tu uopće radi. Pa tu ima više naroda neg naroče. Svi se žalu. A nije ni 3 sata, 4. Prah je. A? Ene si tamo. Sotarne. Da. Jo, ne znaš ti da mi kližiš iz ruke? O, mama. Ne znam, daj ga sad metiti. Da povučem, ali ovako nikad može došli. Malo si se nosio. Sad ćemo te malo staviti u kolica. A vidim da si sam nekakav mlita kao mi si. Ni tako. Gužva je prvo, a moram paziti i na kolica kam vozim, moram paziti i na tebi, i za sebe, da ti ne padneš s malim.
A ljudi hodaju ono ko da su sami na ovom svijetu. Možda mi malo, pa ćemo sad pogasiti u dalje da mi stignemo na vrijeme i sve. Sad malo probao ubiti oko što bi dano klinci rekli. Da. Znam da si ubio oko već više puta danas, ali moraš. Kod ne budeš sigurno 100% na nogama, ne mogu ti spustiti da procesi šetanje. Prvo ćeš ih spustiti za nam tu maksimiru, a onda ćeš na cestu izaći. Toga mi, da. To nam maksimiru na onome, na glavnom ulazu, na onoj glavnoj meri. Ti lijepo kad ti gledam, ti lijepo spustiti, što gledam, možda pasiti toga. Da. Ja jesam, odmah uvedam. Ja se ne mogu. Ja još želim. Ti se žele kako im je mala plaća, malo ovo, malo ono, a gle grad pun ruje. I onda ono. Eda ga po doma imaju kućne pomoćnice. Koji bog ono. Stvarno. I onda tebe kad neko kaže trebaš se zaposliti, najbolja mi je Marina. Trebaš ti ovo dvije plaće, pazi ovo, pazi ovo Marina. Ovo je žuri, nego ja, znači kasno. Sa torbom. Lako je reći zaposli se. Da, samo ti. Samo ti? Da. I ko ćete sa dvoje male djece zaposliti? Niko. Teško. To je jedina preko debele već. Da te neko uspravi. Najbolja ti je bila ona solucija. Zašto uvijek nisu mladu curu uzimali na posao? Pa zato što se udaje i postane majka. Tako. I nema. Nema. I zato su ti uvijek tražili osobu recimo od 40 godina, 50. Jer znaju da je tvoj prirodni taj sat otkucao da ne možeš više imati djecu. Da, da polako ostajem bez. Da. Reproduktivno vremena kad mogu. Da. Prirodnim putem noću. Da. A ovaj drugi način je puno stresa. Da bi se naumirali. Ali kad gledaš, da i to čak radi, samo da ne morajući raditi. Koji dat malo para i ovo i onda da te mlade ne morajući raditi. I onda, šta će ja ići raditi, šta će ja ovo kad ja mogu roditi djecu i lijepo živjeti na državnim jasnim. Pušiš, to ti je, tu je veliki džumbus. Pa ja znam kad sam otvorio kanal. Svi si su. Pa ti si osoba s invaliditetom. Sebi bi trebala država. Ovo morat ću mogu postaviti, jer grijem se. Tebi bi država trebala. Pa mislim da hop sami dobiti. Tebi bi trebala država pomoć, sebi ovo sna, ja ne kažem država u nekim stvarima pomoć, ali država u nekim... I tražiti za ovo. Da. Ti prvo moraš uložiti da bi ti oni vratili. Da. Ili kratili država ili što god. Da. To popravi želitis. Da. To ne. Čekaj, daj stavim, ću sam da mam tam tako. Eto me neke. Kožiš, onda... A opet kad gledaš ovu stranu, a šta ćeš doma raditi? Doma te svi poznaju, doma ti je dobro, okej.
mi koji nemamo za kanale i to sve, pa ajde da još neka. Ali recimo, koja osoba baš u invalidskim kolicima, ne znam, te udruge kužiš ne rade na tome da bi, da bi danas sutra ono... Učenite to, ono... Ne, što... Meni je to žalost. I onda to trpaju, kužiš u neke domove i to sve, znaš, ono... Ono što je žena i starija, to teže nalazi posao. Da. Jer danas većinom mlade hoće... Manekenke, ovo, ono, znači... To je, to su neke... Okretni brze. Da. I to ti je onda tak. Da. Imaš nikad na zeljenu granu. Istina, je ljubav. Tako, 35. Ili ja gledaju kako bi to neko dobro iskoristio. Jedino to. Što li kažem, te mi ne da. Nažalost, danas je gdje. A ili ćete tako bacit, ili ćete neko hrnu... Da je prije toga bilo, ali nije toliko izraženo bilo. Da, ili ćete neko bacit tako na tako loš posao ko neće niko. Znači. A sve ove bolje koje su preko veze zapošljene, sve je ono, a, znači, pa možeš ti biti. Možeš ti biti malo i oprosno izrazi i glupa i ne znam šta, ali ti si preko veze i uvijek ćeš biti unaprijeđena bolja nego ona koja se recimo trudi. Ja bi prije, kad bi imao firmu da radim za nekoga, ja bi prije cijenio, ja cijenim osobu koja je nešto stekla u životu, koja se je pokazala nečim. Ne moraš ti promovirati neki patent da bi ti bila. Ajde budi uspješan radnik. Budi. Budi solidan. I ja ću te na kraju godine nagraditi, ne znam. Godine, u ovoj godini je super radnica bila. Ta i ta, to i to. Znaš. Ali niko ti to neće. Ništa tako. Završeno, kad bi mi barem mnogo kumu gura da svoju firmu. Ali nisam informatičar, nisam administrator da mogu voditi knjige. To bi se jedino morala preškolovati. Da, to bi jedino morala. Sa Dorom, da me Dora povuči pa da to radim. Da, jedino to. Ali kad gledaš, mi danas sutra da otvorimo na temelju naše... Da, znam. Neko obitelji. Šta? Znači. Samo šta, znaš šta ću ti ja reći. Nemam protiv nikoga ništa. Informatika kao informatika pomalo će zateknuti. Jer šta, nekad ja znam, u moje doba su bili ti serviseri kompjutera, ti... kompjuteri, trgovina po Patriću, to. Tog sad više nema. Evo ja hoću mami spržiti DVD, ja ga nemam gdje kupiti. Ili otići u Kaufland, Lidl, znači ja nemam neke trgovine kod sebe, recimo, znam. Da ja kupim DVD. Da, sad ti trgovački centri imaju sve te odjele po sebi. Da. Raspoređene. Kužiš? A još evo. Veće imaju i informatiku i sve. Da. I sad kad ode nama, kad ode nama na Patriću, kad ju ove sruše, nemaš nigdje, znači ti ćeš biti primoran, otići. A vidiš sad recimo i temu, imaš one, sad imaš i jake tablete, koji su veći tableti sa većom memorijom i sve, ko malo računalo imaju i tipkovnicu i miš i sve. Da. I što ti treba više računala? Da. Mislim, ajmo, budimo realni. Ali gledaš i nove telefone. Kaj ćete doma kompjuter? Šta ćete doma? Dobro, jedino kupiš manji tablet ili nešto da možeš složiti video ono. Znači.
spremno. To... Baterije su jače nego kod, kod mobitela. Od ta paza tablet, 6000 mAh da, ima. Ali gledaš, ti se gledaš i ove powerbank, besnici, ujutru mi o njima razmišlja. Po kojoj ti struji pričaš, šta? Trebam punito. Kupiš si solarnu bateriju, lijepo je metnaš tu, spojiš svoje uređaje, hodaš sa klincem i lijepo puniš drito, zdravu i čistu struju od sunca. Znaš? Da. To je ono. A s druge strane pomalo robotika preuzima i sad je tak. Pa vidiš konzum, veći konzumi već imaju ove, a i mali. Da. Već polako dobivaju one. Da. Brze blagajne. Da. To ti je... Pa skenere one. Da. Pametne skenere što imao kao panda. Da. I ti se nešto pričaš. Već ćeš da bi doma pametan frižider, zapravo već postoje, pa perilica, pa ovo, pa ovo. Da, pa preko tu. Mobitela sam ja rekla. Evo ti naš, evo ti naš difet. Auč. Samo, da. Samo ga je, treba biti u struji. Upališ ga na kele, kutači se da se kele zove. Ovaj. Možda liške. Ovaj. Samo pa treba biti. samo treba... Dum, dum. Ne, šta je, ne? Ja znam da ti mi je malo skupila, ja sad. Sad ćeš malo trpiti. Ne znam, ja radi ovaj konzum. Ovo sam je kukaj. Vim koliko opi sat. E, 14.43. Ali si stigaj da. Čekaj. Dobro je Ivane, smiri se. Malo, pa ne moraš odmah početi plakat. Nisi sad baš toliko gladan. Ne znam, te imam sad bezit. Užiš, o tome se radi, to ti je, ne znam, ne znam, jednostavno. Možeš polako sve, jer znam da ti neke namirnice nisu drage, ali Bože moj, možeš se navikniti na njih. Osim ako nećeš raditi kasnije alergije, to je druga stvar onda. A kradi uopće ovaj konzum. To je glavno pitanje. A treba oburaditi. Pa se dobi? Mislim da ne, ako vidim. Do dva sata. A, fine. Ne mogu ti jednom pomoći. Nisi htio barem kruha pojest. Ne znam. Tako da ti pomognem sa njelom. Sad. Pa ćeš čekaj dok se spustimo dolje. Znam da ćeš urlat sad. No, to će. Stalno tražit nošenje. A jel dok je živčan i nema znamo tražit nošenje stalno. Ne znam. Tako da ti pomognemo. Ma ne možemo stalno ni mlijeko nositi sa sobom. To... Ma nije stvar ni u mlijeku, nije stvar. Ni o tome... Ma moram se malo naučit razne neku hranu jesti. Kakav im je to konzum da radi do 2 sata, mislim. Jel ga zatvori ili ne? Mislim da će imat prndrkni puskan. Da, eto ljudi, da ponavljamo, mi smo u krugu centra Goljak. Znači, mi imamo prvu terapiju, to je psiholog, a druga terapija je doktor fizijatar dječji. Da, trebali smo da li na početku. Amo, nisi u piški. Ja sam izlači ono i kada smo kupili, ali... A trebala... Ma to je, nek svima bude krivo. To što doktorica je nas zafrkavala. On je za 4 mjeseca trebao jesti. Početi jesti i voće i povrće. I sve, a ne sada on neće ništa. A to kada su zubići i ovo i ono, treba da mi
da bolje funkcioniraju zubići, to oni treba nešto jestova. A to što ona sluša nekoga, nek se nekaj desi, recimo, nek vade krv, nek se vidi da nema vitamina, odmah bi te napali. Odmah, pa kakvi ste već to roditelji, pa vi ne vodite brigu o djetetu, pa vi ovo, pa vi ono, i duf, evo ti da. Kako su se neka djeca odgajala? I sve je to bilo tip top. A sad je, brigo moja pređe. Mi se s njim uspala. Sad je to glavni problem. Aha. Hvala. I tako, tako da ono. A i oni na rebu da nemaju na rebu na volje. Da nemaju nekakav aparat sa tim platkišima. Ivane, žao mi je. Žao mi je, šta da ti ja radim? Jesmo ti kupili, nisi htio. Ali ide će biti jedna ćeš je sve. Šta da ti ja radim sad? Ja ti pomoćno mogu. Moraš jest sve. I to je to. Ljudeki, mi smo na goljaku kao što vidite. I to je to. Odi gospođi, pomogni da. Molim. Da me ne bubne. Eto ga. I to je i za nas. Eto, dragi naši, gotovi smo za danas, još jedna mala šetnica do trga, pa ćemo vidjeti na gledanosti zaspi, pa ćemo mi nastaviti svoj. Dobro, mislim da on gleda mić. Pa dobro, gledaj, sad kad si iđemo dole, znam, ide na širinu, stavćemo. Nije htio jeskaj mu je bilo vrijeme, i sad se pregladnio. Da, sad je halajka. Ali je željen, ja mislim da on ima. Pošto toliko vode pije, ne mora se pokazivati na van temperatura, ali da ima nekakvu unutarnu temperaturu. Jako je puno danas vode popio, što inače nije. Što rijetko je toliko vode popio. Danas ga baš traži vode. A dobro, da. Ma on bi trebao, to ti onak sam ti rekao danas popodne u prvom setu ide, on bi trebao jest voće, a vidiš šta kaže doktor, izbirljiv je, samo to ja izbirljivost bi nas mogla koštat svačega, znaš. Da. Kaže, ovdje to da djeteta ovisi, ali to se leđe za pravo. Pa meni je kužiš? Ima, kažem, prognoziram da bi mogao da se leđe kontrole prehodat. Vježbe se i dalje nastavljaju. Da, to sam čuli. Da. Rekla sam za ovaj... Da su nas već više puta, makar smo opetovano ponavljali da nam je Zelenga je predaleko, jer da na drugom dijelu groba sanjemo da nam je predaleko to. A kaj da im ja radim? Kaže ovoga, ja nažalost ništa ne mogu, to morate s njima dogovarati. A to si sad rekla kad sam ja izašao. Da. Kaže, ja sam samo na Zelengaju kad sam dežuran. A inače sam tijek što se toga tiče. Da. Da. Ma nije meni Zelengaj kao Zelengaj strašan, ali meni Zelengaj kao Zelengaj ono brdo i ono i zavon. Ono je ubitačno do zla Boga. Ono se bojim više nek smrti. Ono je i zavon u 80 stupnjima
Pa to je malo, malo, samo neku, ne znam. To bi trebalo tako napraviti. Mi smo da. Danas sve riješili. Jesmo, ljubav, jesmo. Tamo nije sigurno ni za ljude koji idu s autom. Jel to ono? Mala ne... Ajme, majko, što ove škriti. Opa. Znači... Baki ide u zabranu. Da. Da, to sam i mislila. Ali zašto onda ovi gori? Mi smo rekli, radite, kak je sad lijepo doktor objasnio. Radite mu protiv, radite mu medijđu uslugu. Navikne će se i neće moći sam bez vas ići nikada. Da. Kako je ona mama pričala, da je sin. Samo prepričao, samo sebe i prehodao. Da. Ne znam. A bude i to, i on. Mm-hmm. Vidiš što je sad rekla psihologica. Da je sad normalno za svoje godine. Više nigdje ne kasni za svoje dob zapravo. A koliko smo mi truda uložili? Koliko smo mi šta, koliko si ti, koliko ja, koliko baka. Lako je vidjeti napredak baka. To je najlakše. Ja bih predložila, evo, nekako sastavim da se podvođa samo još jedan. Najlakše, sad je najlakše vidjeti napredak. A koliko smo mi truda u to sve dali. Sada ćemo vam susjeda iz ulice. Dati guralicu pa nek tu guralicu gura pred sobom i gotovo. Da. I nek se tako uči. Da. Je ljubav, tako je. Kako ti kažeš tako ne bude, da? Da, čim se diže onak na svoj četriko mali mačak ili pesek mali, to znači da će uskoro on sam se dignuti i prohodati sam od sebe. Da vam neće trebati ni ručak, ruka ničija ni ništa. Da. Držte ga ovako pa držte ga onako. A sad lijepo doktor reći što. Treba i kako treba. Da. Pa to ste mogli odmah reći. Pa mogu se. Radite mu medijđu uslugu, neće moći bez vas nikuda. I gotovo. Najlakše. Ajde Ivane. Ne mogu te tako ući. Ti nisi baš lagana beba, znaš. Zapravo po definiciji, kako je rekla danas psihologica, nisi više beba, nego malo dijete. Da. Je, je. Pa kad gledaš je. Sad je već dijete, više nije dijete. Beba, sad je izaš iz tog ciklusa. Znaš. Sad je izašli iz tog ciklusa i gotovo.
Je, je. Ne da bi hodao, nego da bi se držao, možda je krivo. Pa u jednom trenutku vam da ruku brusio i to je tako ostalo. Da. A ne znam, baš ne znam. Kako je, kako je? Evo, ako misliš nešto, evo jedna prekadna, pošto je neka pored ljudi. Pa ne, baš bolje. Mislim da je bolje. Budemo tamo pan veći stavio. No, a po ti treba nešto ići tu. On stavio. Pa lagarini, da. A? Aha. Ne. Sve mi sad treba, molim te. Jaknicu, to sve. Da, da. Eto ljudi, zatvaramo ovaj vlog i mi se vidimo u sutrašnjem videu. Tako je.